Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli na uzbudljivo putovanje do samog izvora ljudskih osjećanja. Vodit će vas Katarina Šišmanović. Dobroveče svima i dobrodošli. Toliko smo puta pričali o ljubavi i ono što možemo da zaključimo jeste da je ona veoma nepredvidiva. Desi nam se onda kada je najmanje očekujemo, a ostanemo bez nje u onom trenutku kada smo najsigurniji da ćemo zauvek ostati sa tom osobom do kraja života. Razlozi i pomirenja su neminovnost u vezi i vidjet ćete večeras da nikada ne treba gubiti nadu, jer je nekad jedan mali korak sasvim dovoljan da vam se ljubav vrati u život. Vidjet ćete koliko je ljubav zahtevna, ali i koliko sreće donosi. Ostanite sa nama, počinje Sve za ljubav. Večeras ne propustite da saznate zašto se Miroslav razišao sa suprugom, zbog čega je ona otišla i da li posle svega ima snage da se vrati kući sa detetom. Kako te nismo vidjeli? Zadnje što ću da uradim u životu. Ugasite kamere, nemojte se s njim. Ova situacija je samo na izgled bezazlena. Neko će reći pa u redu, dvoje mladih u braku, naišli na problem, posvađali se i sada više nisu zajedno. Možda se pomire, a možda i ne. Međutim, ova priča uopšte nije jednostavna i uopšte nije obična. I ovdje će se desiti obrt kakav niko nije očekivao. Međutim, o ovome ćemo pričati posle reklama. Aman, da dobre, da li bi me sakalo. Sad, ako se desi da se neko zaljubi u neko ko nema, to je okej. Ali svi bi mi volili da volimo i da smo zaljubljeni u neko ko je super, bogat, pametan, zgodan, lep, sve. Pa ko to ne bi volio? Ko to ne bi volio? Sve za ljubav, sve za ljubav. Sve za ljubav, sve za ljubav. Ja za ljubav činit ću sve. Vreme u kome mi živimo zaista je stavilo brak na probu. Nekada osnov svake porodice i institucije, slobodno mogu reći, iz koje nije bilo zamislivo izaći ni na koji način. Ovih godina postalo je nešto što je potpuno bezvredno i nešto što se rastura kao i najobičnija veza. Pa evo, je li ima neko od vas ko bi možda mogao da nam kaže, dokaže i pokaže da ipak vredi boriti se za brak? I da ipak vredi opstajati u braku? Vredi? Dobro. Čekajte da vidim ko bi mogo nešto da nađe, možda neki malo stariji bračni par. Čekajte da vidim da li ovde ima nekog. Čekajte da vidimo. Ste vas dvoje u braku? Dobroveče, ja sam Katarina. Vi ste? Radmila. Radmila? Čika Sveta Jović. Čika Sveta Jović. Pa Čika Sveto, kad ste vi upoznali vašu Radmilu? 1. februara 1961. godine. 1961. godine. To je tačno pre 51 godinu. To je tačno, 51. godina. Tako. I od tad se niste razdvojili? Ne daj Bože, do kraja još jednu svadbu ćemo zlatno da traje. Znate šta, i dijamantsku. I dijamantsku. Kako je izgledala veza pre 51 godinu? Veza ovako. Nekako sad, čim su u vezi oni koja su u braku. To bilo i u vaše vreme, tako? Pa nije bilo baš sasvim, ali ovako je bilo to. Preko prijatelja smo se upoznali, ona je u drugom kraju, u Župskom kraju je bila, a ja sam u Prokopčku, Topličku. A vi ste rekli, Boga mi, ti ćeš u moj kraj uskoro. Rekao sam i tako, održalo se to od Sveta Petke, eto kada sam pošlo to, do Svetog Save. Od prethodne godine, od 61. do Sveta Petke, do Svetog Save. I tu smo, posle, nakon nekoliko dana, smo se i venčali, ovde je venčanica, koja... Ma, ali vi to nosite sa sobom? Pa kako da ne da pokažem? Ma, moguće, pa to kada... Ma, znate zašto? Vi to ako vas zaustavi slučajno neka dama na ulici, vi onda odmah izvod iz matične knjige venčanih... Ma, ja ne verujem da vi nosite sa sobom ko ličnu kartu izvod iz matične knjige. Da se pohvalimo, da. Zaista brak je... Tu treba biti samo tolerantan, voleti i normalno... Kako to lako zvuči kad vi to kažete. Rado, jeste vi znali da je on čovjek vašeg života? Pa da, posle da. Posle čim ste ga vidjeli sve je bilo jasno? Sudbina. Da, verujete u sudbinu? Sudbina. Verujem u sudbine. Dobro. Recite mi, koji je razlog zbog kog ste vi došli večeras kod nas ovde u studiju?
Razlog mi nismo ni znali koji je najviše razlog. Na razlog je i unuka koja nam je ovde prisutna, koja će ono da bude u programu. A unuka vam je ovde? Ovde unuka nam je ona Stvarno? srednja, jeste. I nisu nam govorili ništa šta i kako je. To je tolika mraz bio i jutro Čekajte, i ja hladno sad- aha. iz Prokuplja dolazimo i tako da. Rekao, šta Jesam ćemo ja vas sad? dobro sad razumela, vaša unuka je u kulturno-umetničkom društvu Da. Sonja Marinković, koja bi Sonja trebala Marinković, da jeste, nastupi jeste, večeras jeste. ovde kod nas. Da. Pa vi ste došli unuku da gledate, jel I da? unuku da gledamo. A jeste. ništa, ajde onda da pogledamo unuku zajedno, da vidimo šta će one to nama lepo da otpevaju, E, pa da posle hvala. toga nastavimo sa emisijom. Ajde da mi pokažete unuku, hoćete? Mislim da će sada izađu devojke. Vo naše selo malovo ima dejče pristalo. Vo naše selo malovo ima dejče pristalo. Aman, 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 da dobre ima dejče pristalo. Aman, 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 da dobre ima dejče pristalo. Mori dejče pristalo, da li bi me sakalo? Mori dejče pristalo, da li bi me sakalo? Aman, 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 da dobre, da li bi me sakalo? Aman, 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 da dobre, da li bi me sakalo? Ja bih tebe sakalo, kad bi kuća imalo. Ja bih tebe sakalo, kad bi kuća imalo. Aman, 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 da dobre, kad bi kuća imalo. Aman, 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 da dobre, kad bi kuća imalo. Ja mogu da zaključim da ste vi bili vrlo lepi kad ste bili mladi. Da. I sad se dobro držite, ali boga mi sad mi je jasno zašto ste vi odmah čim ste videli znali da će biti vaša. Da, Ajde sa mnom dole na centar da popričamo malo. Ajde, dođite zajedno da ja sad ovako... Lakše mi je nekako kad sednemo dole svi zajedno, ovako ja stojim, vi sedite pa... Recite mi, jeste obeležavali svaku godišnjicu braka do sada? Pa i ne. Pa i Baš to- nismo svaku godinu, nismo svaku godinu, ali jubilarne godine. Petogodišnjica, prva godina normalno do 5 godina, pa 10-godišnjica normalno, 25-godišnjica, 35-godišnjica i 50, evo sad. A jel imate vi decu? Imamo sina, Dobro. A Braka. jel imate snaju? imamo snaju. Kakva Tanja. vam je snaja? Snaja nam je zaista divna. Divna nam je snaja i puno je pozdravljamo. Večeras sigurno nije mogla da dođe ovde. To mi je jedina snaja. Čerke nemam, volim je kao čerku. Lepo za čuti i jako vrlo retko. Stvarno je divno stvorenje. Dobro. Šta ste rekli, vi biste pozdravili sada, ne, pošto pozdravim. mislite da ona nije tu. Da. Molim vas, još jedan aplauz. A je baš to, izrađenje. Slanje. Dobro, plako sam najbolji. Još dugo. Snaja pa snajka. Dobar dan. Dobar dan. Jel imamo mesto da sednemo sad svi ovde? A, ma možemo, da. Sedite, ma sedite, da. E pa, mislim da vam je sad jasno da je ovo bilo iznenađenje za vas koje je inicirala vaša snaja i jako mi je drago da sam čula da imate samo reči hvale za nju. Hvala, Snajka. Hvala puno. Puno hvala. Sve smo ovde mi organizovali i nastup vaše unuke i sve samo da bismo eto sa vama proslavili
vašu godišnjicu, a i da bi vam Snaja rekla Hvala, ovo je koliko za vas voli. nezaborav, tako je. Ste mogli da poželite boljeg svekra i svekra? Nisam. Oni to zaslužuju. Ja sam želela javno da im čestitam 50 godina zajedničkog života i da im još poželim da budu što duže zajedno, da ih zdravlje služi. Isto tako bi želela da suprug i ja doživim ovako lep jubilej, a mlađim generacijama bi poželela da čuvaju svoje brakove, da budu tolerantni i puni razumevanja jedni prema drugima, jer sve to zajedno čini ljubav. A u ostalom, koliko... Jer u ostalom život vam vraća samo onoliko koliko drugima dajete. Nekako rekla bih da ste vi srećna porodica i da među vama sve funkcioniše savršeno. Eto, čisto primjer onoga da ne kažu posle kako kod nas samo se ljudi svađaju i ne viđaju. Želimo da bude mnogo porodice kao što je naša porodica. Hvala i vama svakako i eto, nadam se će biti još prilike da se vidimo. Hvala vam divno peva. Hvala lepo. Hvala lepo. Aj, baš je lepa. Hvala. Za mene. Da. A mi sada idemo da vidimo kako se odvija situacija u našem ljubavnom gnezdu. Napomenula bih još da ćete i sledeće nedelje moći da gledate Ljubavno gnezdo, a nakon toga svi naši učesnici će doći i bit će ovde u studiju i tada ćemo vidjeti ko se u koga stvarno zaljubio i da li će se možda neko venčati, što da ne, za 50 godina jedan par iz Ljubavnog gnezda. Bilo bi lepo da proslavi tu godišnjicu u našoj emisiji upravo kao što je to uradio i par koji ste upravo videli. I eto, još jednom ste videli da u životu ništa nije crno-belo. Nikad se ne zna gde nas čeka ljubav i nikad se ne zna kada je ta ljubav spremna da nam oprosti možda neku našu grešku. Zato se trudite, ne odustajte nikada od onih koje volite, jer jedino tako možete biti srećni i ispunjeni. Budite sa nama i sledećeg četvrtka. Naravno, čekaju vas nove priče, nova uzbuđenja i nova putovanja. Do tada volite nekog i neko će voleti vas. Laku noć. Thank you.